Zdravo, deco, i svi ljubitelji zanimljivih priča. Dobrodošli na moj kanal. Moje ime je Alijana i danas ću vam čitati jednu zanimljivu pesmu. Pesmu je napisao Pero Zubac. A pesma se zove O knjigama. U knjigama spava iskustvo sveta i ti ga budi čitajući. Knjiga kao rani cvet procveta kada je uzmeš i nosiš kući. Knjiga se raduje kada je čitaš, ona oživi u tvojim očima. Kroz knjigu hodaš, razmišljaš, pitaš, kao onaj što ju je pisao noćima. Knjiga ume da se smeje, da zaboli, da se poverava, da tajnu krije. Knjiga koju čitaš baš tebe voli, jer u polici kao da je nije. Meni je zaista ovo prelepa pesma o knjigama. Podseća nas da ne zaboravimo da čitamo i da mi volimo tu knjigu kao i ona nas. Hvala vam što ste i večera slušali pesmu koju sam vam čitala. Obavezno me zapratite i ako vam se svide ovaj video, zasvidite ga. Pratite me i na Instagramu i Facebooku, jer tamo najavljujem priče i vesti koje su vezane za moj kanal. Ako imate neku posebnu želju da vam pročitam neku priču, bajku ili pesmu, slobodno mi pišite na mail adresu. Pogledajte dole u opisu videa. Do sledeće priče, budite mi dobro. Zdravo!